pandemije pogođeni su i kultura i umetnost. I oni koji se tim poslom bave i oni koji u tome uživaju. Pravo rešenje su kada to vremenski uslovi dopuštaju prostori na otvorenom. Novosađani su imali priliku da uživaju tribut bendu čuvene australijske grupe In Excess. U nazivu su malo izmenili slova da se dobije ime našeg grada. In Excess je obeležio epohu, to je megaband. Između Stonesa, Britpop je dominantan u celoj njihovoj svirci, onda su počeli da baštine etno muziku iz Australije, nešto slično Midnight Oilu i američki blues roots. Nakon toga su spojili to u jedan Britpop, a budući da smo svi na Britpopu odrasli, gde su i Durani, gde su Beatlesi, gde su Animalsi, gde je masa bendova, Troxi i sve, In Excess je bio, da kažem, jedan gap. Ovaj bend čini 7 iskusnih muzičara. Mi smo svi zaljubljenici koji smo formirali ovaj bend pre jedno 2-3 godine i svirali smo na nekoliko mesta u Novom Sadu gde se tražila karta više. Zaljubljenici, kažem, to je 80. godina bilo i naša generacija pamti taj bend i sve njihove hitove, ali mislim da i mladi svaki dan gotovo čuju na medijima njihove pesme, ali ne znaju koje. Mi smo zaljubljenici, jel, prvo i u muziku i u život i sve što je lepo i što nam pripada, a večeras ćemo imati priliku da čujemo najveće hitove, zaista ovo je jedan ogroman bend i on je obeležio čita ne samo 80. nego i 90. I svih tih hitova se mnogo, mnogo ljudi seća i uživa u njima. Koncert ovog tribut benda održan je u Novosadskoj kulturnoj stanici Svilara. Organizatori su obezbedili uslove za pridržavanje svih mera prevencije širenja epidemije.